Bolestan sam, sve me boli. Pa šta te boli? Od čega si bolestan? Ovde me boli, sve me ovde boli. Znači to, vrano, čačka, smečko. Šta će ti to? Samo da ti prilepe simulant. Ne, ja bih rado išao u vojsku, mame mi, ali kad sam bolestan. Evo, već noćima ne spavam i ne mogu da jedem, sam sam izlomljen. Dobro. Evo ti uput za pregled. I u petak da si ovdje se nalazila. Ako ne dođeš, poslaću ti vojnu policiju pa nećeš imati vremena gaće da obučeš. Pravo ćeš u kasarnu, jel jasno? Jasno, samo molim vas nemojte u petak. U petak baš polažemo ovaj prijemni za akademiju. Ako može jedan dan od nedelje. Kakav prijemni? Jesi bolestan ili nisi? Pa jesam, bolestan sam. Pa što hoćeš? Ma ne, ništa neću. Mislim, ako može... Ne može. U petak.